Štejice, evo nas ovdje na starom groblju. Vi ste me pozvali da malo pogledamo kakva je situacija na grobu vašeg sina. Vidimo da je slika polomljena, da je grob polijen nekom tečnosti, ali ajde prvo da malo pričamo o vašem sinu, to jest od Draganu Mladenoviću Kecu. On je inače bio nastavnik muzičke kulture, ali eto, red bi bio da se malo podsjetimo Dragana. Moj Dragan je bio dečko za primjer, najbolji među najboljima. Tu sam napisala i na ploču da je bio najbolji među najboljima. Ali upropastili smo sliku jer su ga mrzeli, jer je bio lep, bio je talentovan, bio je divan, prema svima je bio dobar, sve je ljude voleo, ali eto kako mu se vratilo. Ja i Dušan smo bili razdvojeni tri godine. Ja sam u Mačkovcu radila, on je ovdje u Aleksincu. I Srđa, kad je bio tako 4-5 godine, on meni kaže, bre moja majko, jedna tamo žena iz sela, Ljubinka te pobedila. Kako me sine pobedila? Ona ima 3 deteta, a ti samo 2. I ja jako nismo uslovi da ga čuvamo, jer nismo bili zajedno. Ja se rešim da rodim Dragana. I rodila sam jedno divno, izuzetno dete. Sposobno u svakom pogledu. Samo da kažem, Srđan je tvoj stari sin. Stari u Aleksincu poznat isto po nadimku Kec i vrsan fudbaler. Dragana su zvali Kec po Srđanu. Tako je. Gde je Dragan radio pre tog tragičnog događaja? Pa nije radio na drugom mjestu, odmah u Aleksincu, čim je završio ovu muzičku. U muzičkoj školi? Višu muzičku, da. Ono što ja znam, on se sa svima družio, sa svima je svirao. S svima je bio dobar, i svakog je poštovao, i svakog je voleo, nikada niko, protiv nikoga nije bio. Svirao je i sa, što bi se reklo, i sa narodnjacima, i sa džezerima, i sa bluzerima, i sa rokerima. Ja sam imao isto čast da svira sa mnom u mom bendu, s kojim smo zajedno snimili 2 albuma. No, vratimo se na priču. Vidim, slika je polomljena. Ko to može da naudi tako dobrom čoveku, svi ga znamo? To može da naudi samo neko koga mnogo mrzi, i nas i njega. I čak posle 21 godina od smrti. Od smrti. Šta, smetao im je živ, pa im je smetao i mrtav. Kakva je to mržnja, ja to ne mogu da shvatim. Milicija me pitala, je li ima još nečiji grob da je tako skrnavljen? Ne, samo njegov. Što znači da je to... I ova slika napred. I od pozadi... I tu je bilo prvo ovo, ovo što se lepi. Pa smo to lepo očistili, e posle ga je razbio. Kad je razbio ovu glavu i dole gde je ovaj synthesizer, oni su tad razbili i nos. Vi danas, koliko znam, imate i unuke. Jesu li unuci su gledali na Dragana? Jer i svira neko od njih? Ne, niko. Čime se oni bavaju? Ja sam imala klavir i Dragan je imao klavir. I čekala sam malo duže vreme da vidim da će da reše. A talentovani su svi. Sva tri deteta su talentovani. Ali oni se, ovaj najstariji je frizer i to dobar. U Beograd zna sve. Ne baš sve, ali mnoge pevače. Samo se Veljko bavi time, a ova dva se ne, nego traže posao na internet. Da li se sećate možda koliko generacija ste izveli kao učiteljica u školi? Mnogo, jer dok sam bila u selu u Mačkovcu, ja sam svake godine vodila 2 razreda, prvi i treći. Bila sam punih 10 godina u Mačkovcu. Znači, 10 godina po 2 generacije
sam vodila, znači to je 20 generacija. Nadamo se da ovo više neće da se nikad ponovi. Svakako da Dragan nije to zaslužio ponajmanje, jer ja sam ga poznavao dobro. Rekli ste, apsolutno se slažem s vama, bio je vrhunski čovek, vrhunski umetnik, vrhunski drug i svakako nije zaslužio da mu slika bude u ovom stanju. Nadam se da će uskoro da se promeni slika i da više nikom ne padne na pamet da Draganu okrnji sliku. I ja se to trudim dok budem živa da mu slika ostane.